Parking mesta i lakši prilaz namenjen je svima onima koji dolaze u ambulantu ili u prostorije mesne zajednice. U dvorištu će biti izgrađeno 15 parking mesta koja će biti besplatna. Osim toga, penzionerima i invalidima biće u mnogome pristupačni prilaz ambulanti. I treba da se izbetonira, da bude lepo. Zadovoljni ste? Zadovoljni. I sa ambulantom, i sa doktorima, sa svima. Tačno tako, tu je stvarno blato bilo i stvarno nisko, nisi mogao otići. Nisi mogao otići ni do WC-a, ni do ničega dok nisu napravili ovo, a sad ovo bi bilo jako pametno što su napravili. Neću plaćati parking na drugoj strani, molim. Finansije za uređivanje dvorišta ambulante obezbedili su donatori, nekoliko privatnih firmi i jedno javno preduzeće. Prema rečima čelnika mesne zajednice, radovi neće preći cifru od 400.000 dinara. Jedini problem mogu da stvaraju nesavesni građani koji bi koristili besplatno parking mesto bez obzira na to što ne dolaze u ambulantu. To ćemo prepustiti savesti naših građanima i komšijama. Onaj ko je savestan i ko je racionalan, znači da je onaj ko je bolestan i ko je invalid, da je njemu neophodnije i da njemu treba izaći u susret i pomoći. Naravno da mi ne možemo da kontrolišemo taj sam ulazak, nemamo ni portira, nemamo ništa ni specijalno, ali sada ćemo se pozvati na savest i nadamo se da će naši sugrađani biti dovoljno savjesni i svesni da je to ipak za potrebe ljudi koji su u određenom problemu. Ova godina najuspešnija je za Mali Bajmo kada je reč o uspešnosti realizacije planiranih radova. Od 15 ciljeva koje su čelnici mesne zajednice Mali Bajmo zacrtali pre dve godine, čak 13 ih je ispunjeno. Tim povodom, predsednik mesne zajednice Darko Antil sa svojim saradnicima, ali i sa novinarima, nazdravio je šampanjcem. Da se srećemo, ali...